Pa izlazi negde na meku, dobro šljivu izlazi po 27-8 litara isterujemo na meku. A posle, koliko stavimo ljute, toliko izlazi ovaj meke, toliko izlazi ljute posle. Manje posle izlazi nego što je bilo zbog, jer to se testira voda koja ga rastvara i onda posle manje ima prosek, jer pare 20% manje izlazi od toga što sam stavio u kazan. Zalihe koliko traju? Pa zavisi sve do gostiju, kako se to ima veselja. Uveče komšije kako dođu da posedak se popije. Pa mene može do 150 litera za godinu dana ode. Najmanje, nekom je možda manje, nekom više, se zavisi kome.